Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na Čile kanalu. Ovako, danas će biti jedna posebna tema, drugačija tema od svih klipova. Ovako, prije 3 dana sam vidio da je Lepomir Bakić, nadam se da znate svi ko je Lepomir Bakić, nadam se da znate za njega, da ste vidjeli kako izgleda i tako to. Ovako, prije 3 dana Lepomir Bakić je izbacio na svom YouTube kanalu video Lepomir Bakić o suplementima. I znači tu je rekao sve vezano za suplemente, da suplementi ne pomažu ništa, da suplementi su 0 bodova, da na suplemente bacanje para bez veze i tako dalje i tako dalje. Ovako, ja ovaj video ne bi snimao da nisam nikad koristio suplemente, da nisam nikad vidio što je suplement, da nisam koristio suplemente, da nemam iskustva s suplementima, znači da nisam koristio suplemente nikad. Ok, pogledao bi video i rekao bi, ok brate, to je tvoja stvar, mišljenje o suplementima, ne znam kako suplementi djeluju, neću ništa komentarisati, znači pregledat ću video i to je to. Ali, koristio sam suplemente, znam kako djeluju, meni su pomogli suplementi, znači izgradili su me suplementi i zato sam odlučio da snimim video da kažem svoje mišljenje o tom čovjeku. Znači, neki ćete shvatiti da ga psujem, da ga hejtam, znači, ništa to. Poštujem tog čovjeka, još više ga poštujem zato što otvoreno kaže da je na steroidima, znači da uzima steroide. Uglavnom, ja kad sam prvi put čuo za tog čovjeka, ukucao sam tamo na YouTube, na Instagram Lepomir Bakić, kad sam ga vidio kako izgleda, rekao sam top, svaka čast, čovjek posvećen sebi, radi na sebi, bodybuilding, bavi se tim, ok brate, poštujem. Ali kad sam vidio ovaj video, evo možete čuti šta je tačno rekao, pustit ću vam neke snimke od njega. Poruka za svu djecu. Pazite šta pijete, pazite šta kupujete, nemojte da vas lažu, nemojte da verujete nikome. Verujte u old school, verujte u tvrd trening, u težak trening, verujte u kvalitetnu ishranu, dobru ishranu, a ako hoćete abnormalne rezultate, 11% nutrition, samo hemija. Stvara šampione i razlika je samo u kvalitetnoj i dobroj hemiji i razlika je samo na kraju u genetici i samo na kraju ko je više smeo da se iskida i da se izbode, jer to su samo stavki koje određuju tamo nekog šampiona. Suplementacija je najmanji faktor u celoj ovoj našoj jebenoj priči. Za kraj želim da vas pozdravim. Mnogo sam hteo biti oštri u ovom klipu, ali mi nije dan. Nešto sam bez veze. A i dobro je što sam bez veze, jer bi svašta još mogo da vam kažem. Ali ono što je sigurno je da ne želim nikoga da lažem, ne želim nikoga da varam, ne želim nikoga da zaluđujem. Vreme će pokazati svoje, kao što i uvijek pokazalo. Svako kome se zamerio zna kako je završio. Ja nikome ne pretim, ali neka sila odozgo gleda, pa će pogledati valjda i mene jednom, a meni ostaje da radim, da se borim i trudim i dalje, a vreme donijeće svoje i pokazat će da li ja vredim i pokazat će da li sam ja u pravu i da li vas Lepomir Bakić laže. Ima još dana za megdana i za borbu. Ja nisam odustao. Ako mislite da jesam, grdno se varate. A živi bili pa vidjeli šta će se dešavati u narodnom periodu. I znači, on je sve bacio pod noge, sve sportaše koji još bolje izgledaju od njega, još bolje. Poštujem, brate, ti ekstra izgledaš. Ali moraš znati da ima momaka, da ima sportaša koji uzimaju suplemente, da izgledaju, hajmo reći, duplo bolje nego ti. Ti ekstra izgledaš. Ali ima ljudi koji izgledaju bolje od tebe.
Znači, poznajem momka kojeg sam uživo vidio i s kim sam dobar, Stefan Četković. Taj momak je iz Crne Gore. Znači, prvo taj momak je kako da kažem, taj momak je se prvo bavio street workoutom, pa onda poslije street workouta prešao u teretanu, kombinirao teretanu i street workout. Znači, koristio je suplemente, koristio je. Evo sad možete vidjeti sliku kako je izgledao kad je bio u top form. Znači, momak je stvarno ekstra. I nedavno je nešto postavio, on je sada u Americi, nedavno je postavio na Instagram profilu, to jest na Instagram storiju, neke suplemente nešto postavio, nemam pojma, uslikao šta je valjda kupio, šta ima. I ja sam njemu, evo sad ću vam i to pokazat naš chat, ja sam njemu odgovorio, ima da te to pogura baš dobro, brate. On meni odgovara, sve je u hrani u treningu. Suplementi pomažu malo, ali ne može živjeti na njima. Znači, suplementi pomažu. Naravno da pomažu, ali ne može živjeti. Ali Lepomir je tu sve spustio pod noge svako ko uzima suplemente i ko izgleda dobro i ko bolje izgleda od njega. Ja sam tu njemu govorio, kad kažem nekim ljudima morate trenirati baš da imate formu i to, kao dovoljno je nešto malo trenirati i suplementi ćete pogurati. Kontam nema fajde s vama razgovarati. Znači, ima je takvih ljudi, odu na trening, malo treniraju ovo neki pola sata, sat vremena, kontaju joj malo ću odraditi treninga, pogurat će me suplementi, uzeti suplementa, pogurat ću i bit će to ekstra. Nema šanse, znači trening 100%, ubiješ se na treningu, dobra ishrana poslije treninga i onda suplemente da te poguraju, oporavak mišića, jer na treningu baš dosta izmorite tu skupinu mišića koju radite. Onda je meni ovdje Stefan govorio da imaš osnovu, to je hrana i trening. Suplementi pomažu samo ako dobro središ hranu i trening. Naprimjer, ja ubacim King Mass, ugljene hidrate između obroka na poslu jer ne mogu kuvat na poslu. Znači, kad sredite dobro ishranu i trening na prvom mjestu, onda ishrana i onda dodatak suplemenata. Znači, Lepomire, ne možeš reći da neko... Znači, i ti si taj, čitao sam komentare i to ću poslije pokazati, i ti si taj koji je koristio suplemente i sad pljuješ to. Evo odmah ćemo vidjeti, baš sam čitao komentare ispod njegovog videa šta mu ljudi sve pišu. Ovako. Komentar. Ali druže, ti si stalno razočaran i uvijek ti nešto smeta. Od kad sam saznao za tebe, nijednom se nisi u potpunosti bavio edukacijom, već bi 90% vremena kukao nad svojom sudbinom. Plus evo mu komentar momka koji je koristio suplemente, znači koji ima iskustva sa suplementima, koristio suplemente, evo što je napisao. Bakiću, tebe ko nije vidio nije ni jebo. 13 godina treniram, koristim suplemente kao dodatke ishrani i imam ekstra dobre rezultate, kao rekreativac, a ta priča o hemiji je glupost. Kao obični rekreativac uzimati hemiju je čista glupost. Znači, da se bavite samo za sebe, da trenirate za sebe i plus uzimati steroide, to stvarno je glupost, jer što će ti steroidi ako nećeš izaći na neko takmičenje, da se baš rokneš, trening, ubošću se, odo izaći na binu na takmičenje, pokazat se pa kako bude. A ovako treniraš samo za sebe, kao rekreativac i da uzmeš sad neke steroide ili nešto, to nema fajde po meni, uzimaj nešto od suplemenata, treniraj i to je to. Kažeš suplement s nečim ne rade, u pravu si, a ne mogu ni raditi kada mnogi uzmaju smeće od suplemenata. Pravljene u Mađarskoj, Poljskoj i ostalim zemljama Europe, da bi smeća po 15-20 eura i da radi, ne može, rani moj. Američki brendovi koji traju 30-40 godina i koji su stariji i od mene, a i od tebe, Bakiću, ne može niko pljuvati i osporavati, kazati da nemaju pozitivan učinak. Znači, ne možeš to, znači, ovako ćemo, svako, znači, dosta novaka koji su baš fokusirani na trening, koji dobro izgledaju,
koristiti suplementaciju. I 100%, znači, ovaj video će gledat šta ja znam ko bude gledao, ali svako ko bude gledao ovaj video moj, znači koristi suplemente, ne komentariše dole svoje mišljenje, znači da li se slaže sa mnom i da li se slaže sa Lepomirom da ništa ne pomažu. Ja se dobro sjećam kad sam počeo da treniram, to je bilo ja mislim u 2. razredu srednje škole, pre neki 7 godina, 8, tako nešto, kad sam tek počeo treniram. I trenirao sam neke 3-4 godine, znači bila mi je loša ishrana, nisam dobro jeo, samo sam davao svoj maksimum na trening, znači trenirao baš jako i nešto malo posle treninga jedem i to je to. I jedan mi je prijatelj u srednjoj školi rekao, koji je već ranije trenirao malo nešto, ali nije dobro izgledao, rekao mi je, Čile, kad ćeš uzeti nešto od suplemenata, nećeš tako moći nastaviti trenirati do sačet jer neće biti napretka. Ja sam njemu rekao, neću, brate, nikad uzeti suplemente, nijedan suplement, ja ću trenirati ovako pa kako bude. On je rekao, nemoj tako govoriti, 100% ćeš nekad uzeti. I haj šta mu lupa, kvari mi video. Nekom kuća bara. Ja sam rekao neću nikad i s vremena na vrijeme vidio sam da to nema efekta, da moram nešto uzeti od suplemenata, da koristim, znači ne sjećam se šta sam uzeo bio, ali mislim da sam uzeo kreatin, jer sam uzeo ne znam tačno šta, ili sam BCA. I kad sam to uzeo, poslije nekog vremena primijetili se rezultati, znači dobio sam rezultate, dobio sam na kilaži, popravio se izgled tijela, dobio sam na snazi i onda sam dobio još veću motivaciju za treningom, trenirao jače, kad sam vidio da to ide, da to pomaže, znači pomogli su mi suplementi. Ne bi pravio ovaj video da mi nisu suplementi pomogli, znači 100% bi mu komentarisao, Lepomiru, u pravu si, brate, koristio si suplemente, ne pomažu ništa i to je to. Ali, brate moj, ne slažem se s tobom, znači, ti si sad stavio sve podnoge, sve ove koji dobro izgledaju, koji bolje od tebe izgledaju, koji koriste suplemente, da suplemente ništa ne pomažu. Znači, kod njega je okej, kod njega je priča 100% trening, 100% ishrana. Dobro, to su pravo. Ali i govoriš 100% kao vjerujem u 100% u trening, 100% ishranu i da se obodim. Znači, ovi koji koriste suplemente, nula, znači nula. Tako da ne želim da pomislite da nešto ili hejtujem ili pljujem Lepomira, ništa to, poštujem čovjeka, ali samo sam želio u ovom videu da iznosim svoje mišljenje, da kažem da nisu u pravu, jer ja na sebi znam kroz što sam prošao da su mi suplementi pomogli, tako da to je to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se sviđa, komentarite dole svoje mišljenje, baš me zanima šta vi mislite o svemu ovom i mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. Lijep pozdrav i treniraj.